Proces broj 5. Igra prosperiteta. Kada se primenjuje ovaj proces? Ovaj proces se primenjuje kada želite da povećate svoju sposobnost da maštate, kada želite da dodate jasnoću ili specifičnost svojoj želji, kada želite da pojačate dotok izobilja u pogledu raznih stvari. Trenutni raspon emocionalne osnove. Ovaj proces igre prosperiteta bit će vam najdragoceniji onda kada se vaša emocionalna osnova nalazi negde između pod 1. Radosti, spoznaje, moći, slobode, ljubavi, poštovanja i obeshrabrenosti. U ovom procesu počet ćete tako što ćete otvoriti imaginarni čekovni račun. Drugim rečima, nećete zaista otići u banku, nego ćete vršiti uplate i podizati novac čekovima baš kao da je posredi stvarni račun. Možete upotrebiti stari sistem čekovnih knjižica koji više nije u upotrebi, računovodstveni program u svom kompjuteru ili čak možete oformiti kompletan sistem koristeći svesku kao registar čekova i prazne komade papira kao odsečke za uplatu i čekove. Dobro je da ovaj proces deluje što stvarnije. Prvog dana uplatite depozit od 1000 dolara i potrošite ga. Drugim rečima, upišite u svoju svesku uplat od 1000 dolara, a potom ispišite čekove kojima te dolare trošite. Možete potrošiti sve na jednom mestu, jednim čekom, ili možete potrošiti novac na više različitih stvari, upotrebivši nekoliko čekova. Poenta igre je da se zabavite razmišljajući o tome šta biste voljeli da kupite i da uživate u procesu ispisivanja čekova. Ček naslovite opisno, na primjer, za divno naliv pero ili za odlične patike ili za članstvo u Gordonovom centru za negu lepote. Možete potrošiti sve istoga dana ili možete ostaviti nešto i za drugi dan. Međutim, podstičemo vas da date sve od sebe da potrošite novac istog dana, jer ćete sutra napraviti novu čudesnu uplatu. Drugog dana uplatite 2000 dolara. Trećeg dana uplatite 3000 dolara. Četvrtog dana uplatite 4000 dolara. Kada stignete do 50. dana, uplatite depozit od 50.000 dolara. Kada stignete do 300. dana, uplatite depozit od 300.000 dolara. Ako igrate ovu igru svakoga dana tokom jedne godine, uložit ćete i potrošiti više od 66 miliona dolara. Blagodat ove igre iskazat će se u vidu povećavanja vaše sposobnosti da maštate. Drugim rečima, igrajući se dve ili tri nedelje, ustanovit ćete da će trošenje tolikog novca zahtevati istinsku koncentraciju. Na taj način, vaša sposobnost da maštate će izuzetno narasti. Većina naših fizičkih prijatelja ne koristi mnogo svoju maštu. Najveći broj ljudi emituje vibracije skoro isključivo kao reakciju na ono što opaža, ali igrajući ovu igru zateći ćete sebe kako posežete za novim idejama, a sa vremenom ćete osjetiti i ekspanziju sopstvene želje i očekivanja. To će vam doneti korist u vidu prebacivanja vaše tačke privlačenja. Vidite, univerzum reaguje na vibracije koje emitujete, a ne na vaše trenutno stanje postojanja. Prema tome, ako pažnju posvećujete samo svom trenutnom stanju postojanja, tada se i vaša budućnost dešava u mnogome na isti način. Ali ako poklanjate usredsređenu pažnju ovim divnim, rastućim idejama koje ova igra probuđuje u vama, univerzum reaguje na vibracije tih misli. Univerzum
ne pravi distinkciju između vibracija koje emitujete kao reakciju na ono što proživljavate i vibracija koje emitujete kao reakciju na ono što zamišljate. Tako da je ova igra prosperiteta odlično oruđe za prebacivanje vaše vibracijalne tačke privlačenja. Igru možete igrati kratko vreme ili celu godinu ili duže. Kako god da odlučite, u redu je. Možda će vam u početku delovati čudno, ali što duže igrate, vaša mašta postaće sve ekspanzivnija. A narastanjem vaše mašte i vašim usredsređivanjem na duh zabave i ekspanzije, doći će do pomaka vaše tačke privlačenja. Ispisivanjem čekova, korišćenjem mašte, unošenjem opisnih svrha doznake i osjećanjem nesuprotstavljanja dok ispisujete čekove, jer nema opasnosti da potrošite više od onoga što imate, dosegnućete nešto što je neophodan preduslov za postizanje bilo čega. Iznećete želju dok ste u stanju nesuprotstavljanja ili, bolje rečeno, u stanju dopuštanja. Možete početi igru ili je prekinuti i možete je igrati kada god vam se dopada. Nema pravila. Nema ničega što bi trebalo ili ne bi trebalo da radite. Drugim rečima, igrajte se kako vam je drago. Trošite koliko želite. Važno je samo jedno. Dajte sve od sebe da upotrebljavate maštu. Da želite da budete vajar i da je ovo vaše prvi pokušaj vajanja, ne biste uzeli gromadu gline, bacili na sto i rekli, vidi, nije ispalo dobro. Oblikovali biste je. Postajali biste sve veštiji u tome. Nabavili biste još gline. Nabavili biste glinu drugačije boje. Našli biste načina da se razvijete u svom kreativnom trudu. A opet, kada je reč o kreativnosti, kojom oblikujete glinu energije koja stvara svetove, većinu vas ne ulaže svestan napor da usmeri svoje misli. Drugim rečima, to je kao da je neko drugi uzeo glinu i bacio je dole, a vi sada provodite život komentarišući kako ona izgleda. Dakle, to se nije ispostavilo kao dobar potez. Trebalo je da moji roditelji postupe drugačije ili ekonomija bi trebala da se bavi nekim drugim stvarima, a ne tim. Ili ima nepravde u tome ili ne dopada mi se način na koji je taj rešio tu stvar. A mi kažemo, zaronite ruke u sopstvenu grudvu gline. Prizovite energiju kroz snagu svoje želje i oblikujte je snagom svoje mašte. Prijateljica nam je nedavno rekla, Abrahame, čini mi se da te nije briga da li će se moj dečko viđati sa mnom. Čini mi se da želiš da uspevam da ga tako dobro zamislim da i ne primećujem da nije pored mene. A mi smo odgovorili, tačno tako. Jer kada zamišljaš da je tu, tada u svojoj radosti, tog časa emituješ vibracije koje prizivaju i dopuštaju Božjoj sili, životnoj sili, da teče kroz tebe. A nema ničeg lepšeg od toga. I dodali smo, uzgred, on tada ne može da ne dođe, ali sve dok tvoja želja za njim potiče iz svesti da nije došao, ne samo da može da ne dođe, nego i jad koji u tim trenucima osjećaš potiče otud što biraš vibracije koje ne dopuštaju pristup energiji koju prizivaš svojom željom. Veselo igranje igre prosperiteta neće samo poboljšati vaše finansijsko stanje postojanja, već i sve ostale aspekte vašeg života. Ne samo da će vam pomoći da aktivirate više vibracije oko stvari koje želite,
nego će vam pomoći da se sve više usredsređujete na način koji omogućava da stvari koje želite pristignu u vaše iskustvo. Igranje ove igre prouzrokovat će da emitujete ekspanzivne vibracije iščekivanja, a mi vam obećavamo da će manifestacije početi da pristižu kao reakcija na vaše izmenjene vibracije.